Na osnovu dogovora Stalne konferencije gradova i opština i Ministarstva unutrašnjih poslova formiraju se saveti za bezbednost u lokalnim samoupravama. Pored ostalih gradova, evo i Pirot je jedan od prvih koji je tokom prošle godine formirao savet za bezbednost sa ciljem da se preventivnim delovanjem ne samo institucija sistema poput policije, pravosuđa, centra za socijalni rad pa i zdravstvenih ustanova uključe i drugi organi i organizacije koji mogu da doprinesu preventivnoj zaštiti i bezbednosti građana od raznih vidova i neprilika koje mogu da imaju. Pre svega se odnosi na bezbednost i zaštitu ljudi, borba protiv razbojništva, protiv nasilja u porodici, vršnjačkog nasilja, krađa i drugih vidova zaštite bezbednosti građana. Naš cilj je da u što kraćem roku, nakon istraživanja javnog mnjenja koje smo nedavno obavili, krećemo već sa nekim aktivnostima za koje smo procenili da možemo da krenemo odmah, a to je borba protiv vršnjačkog nasilja i borba protiv nasilja uopšte i nasilja u porodici. Tako da ćemo već tokom oktobra i novembra meseca imati određene aktivnosti sa ciljem da pružimo potrebne podatke građanima, da ih ohrabrimo, da oni steknu poverenje u sve institucije i na taj način se svi zajedno borimo protiv svih ovih aktivnosti od strane kojima se urušava bezbednost građana.